Jel dečak ili devojčica? Kako mogu da znam sad, majkiti, kad još rano? Ako se trudnoća održi, videće. Jo, bebo, pa mama je malo nervozna. Ali ne brini se, tata nije. I ti ćeš imati sve u životu. Neću dati da ti niko dira. Imaćeš sve ono što tata nije imao. Što radiš tu, Jelo? Bojane Rakitić. Primjeri savjet. Rakitić Bojane. Hvala. Da li ti pristaješ da se oženiš sam? Ujebat. Da ili ne? Da. Samo ako nekom kažeš da se ovo ovako desilo, razvodim se odmah. Ej, danas su dobro, ovdje nema veze. Zora, ja... Nema. Šta? Zora je truda, bit ću otac, ej! Pa nek je sasrećom, ma ko Bog da, da ih ima još troje, pa da bude kako Bog zapovijeda. Ej, toliko sam uzbuđen, nijem sebi da se pa viski brko, ti isto da popiš. Neće, a pa šta? Ne. Slušaj, nemoj da si rekao Drini nešto, neću da proču cijelo selo. Ma kak? Kaki, čuj Drin da kažem to. Dino. Jesi ti normalna? Čuš šta te pitam? Jesi normalna, kako misliš da završimo posao? Kako je saznao? Nisam sigurno ja rekla. Ne, nego sam u jare. Šta pričaš me, čoveče? Našao je papir. Šta me napada što je moja briga? Dragi Bože, učini da Viktora Dragića viću ne isikiram kad ga vidim. Napred! Staš ti ovde, leptiru? Da! Pristajem da se udam za tebe. Molim. Jes, nek je sasrećom, o čem se radi, tako, e. I onda neki osjećate sad sve na svom mjestu, a? Taj momči Lađić, novinar koji je bio u selu. Da, on je jako opasan čovek, tako da molim te, kloni ga se. Proverio sam. Lik je mrtav. Čekaj, kako mrtav, kako? Kako ja to ne znam? Ja pristajem na sve, znaš, ja tebe volim, iako si ta, pa to, gubava. Božidare, možda te je Simona tukla baletankama, ali izgleda ti nisi naučio svoju lekciju. Sad ću da ti jebe milo majka. On je moj bivši dečko. On je neko ko me je jako povredio i ko me je napustio i otišao za Englesku. Jel ga voliš još uvek? Ispravno. Čekaj, tebi je ispravno to što je Andrija tražio od moje sestre. Da bude smerna udovica i da 3 godine nosi crninu. To je bi to ispravno, jel? I da ne bude u vezi ni sa kim. Zarobila si me ovde, bre. Tretiraš me kao govno jedno. E sad ja njega držim u šacima. Ne držiš. Nije Kosta. Ja sam ga ubila. Morala sam da me zaštiti. Ko će ako ne ja? Dođi. Samo moramo da budemo oprezni jer ako Drina sazna, neće biti dobro. Da. Priča svoje priče, ja pevam ih. Kažu da mnoge liče na jeftin stih. Ali ima priča jedna, što samo moja je. A kažu, život ume svašta kriti. Nikad ne znaš ko će biti onaj koji će te voleti. I kad misliš da će sreća s nekim drugim biti veća, ne zaboravi.
sreće se okreće, danas hoće, sutra neće, danas jesi, sutra nisi ti. Život ide brzo teče, vratiti se nikad neće, ko ni mi. Kolo sreće se okreće, danas hoće, sutra neće, danas jesi, sutra nisi ti. Život ide brzo teče, vratiti se nikad neće, ko ni mi. Moja ljubavi. Ja ne znam šta je mene život učio, kad volet nisam sveo, a voleo, kad nisam tebe dušo, ja sačuvao. Znači, njemu moramo da budemo oprezni. E, kad je dovatim, pa kad je učerupam, ima da ide ulicom ko da koso pasicu ima. Smotno. Smo same. Ej, jesmo gazdarica, ajde. Koga si sad oplela, a? E, pa boga mi, tvoju snajku Zoru. Što? Pa ne samo što je došla ovde, pa se širi u tvoje svili kadifi. Znaš šta sad radi? Učijuka s mojim brkom. Šta pričaš to? A majke mi, Maro, videla sam svojim očima, zagrila ga ko da su rod rođeni, pa nisam luda. Pa šta misliš, treba li da kažemo Kosti, a? A što, da mu pomognemo ko što je on nama pomogao? Tebi isterao iz kuće, a mene ovde zadržao belog dana da ne vidim. Ajde bre, pa kad sam išla kući, bar sam negde išla, ovako... Ovo je za tebe. Okej, čekaj. Šta radiš to? Šta ti normalno tebi da naplaćujem? Ona, ljuti ću se, majke mi, javalj ja se. Ma, i da ti kažem, ima da kupujem voće. Sve dok ti ne otplatim što si dala za Trifuna, posle ima tvoja Drina da izmisli novog Trifuna. E, slušaj me ovo za brku. Proveri ti to. Nemoj bre odmah u rat, kad ti Mara kaže tvoja. Veruj mi. Nino! Hajde, beži, inače lete glave, mrzite ko Nemca. Piš, piš, piš. Nino, gde si? Ej! Zaboravio sam tu negde novčanik. Ajmo ga. Vidi, neću te pitati sad za ovo voće, ali kad se vrati, ako ga vidim, i ti i onaj brka tvoj letite napad. Jer jasno? Jasno. Gospodine goste. Nije prilika. Ma ne zanima me, jesi je video? Reći ti sve kada se vratim. Slušaj, ne zajebavaj se sa mnom, da li si video Zoru? I gde si ti uopšte? U selu sam. Čekaj, još si tamo? Ma moraš da odeš odatle, ne smiju da te vide. Ne brini se, uradit ću sve dogovoreno, samo nije sve tako prosto. Šta nije prosto? Šta li, živi u doktorovoj kući, radi u ambulanti, to je najprostije praćenje ikad. Iznenadit ćeš se kada čuješ novosti. Čekaj, nije se valjda udala za njega? Govori jebote! Sve informacije ćeš dobiti kada isplatiš ostatak dogovorene sume. Pusti me sad radim. Viđenje. Ej, neću uopšte da te slušam. E, pa morat ćeš, baš mi briga što si ljut na mene zbog Kosta i u pitanju posao. Vi čekate neko? Ženu da uzme lekove. A uzmite lekove tamo. A, izvinite. Šta hoćeš, kakav pacijent? Ajde da jednom drugom kažemo šta stvarno mislimo, pa da počnemo da komuniciramo iz početka profesionalno, normalno. Ajde. Samo nemoj da ti bude žao. Znam da si ovakav zbog toga što sam se posvađala sa Terezom. Ne znam da ste vi svi u ovom selu poludeli. Pa vrlo dobro znaš zašto se ovako ponaš. Ti vrlo dobro znaš da sam bila na vašoj strani i da sam se trudila za vas. Što ne menja činjenicu da si odmah otišla da živiš sa Kostom u bogataškoj kući nakon što je Mari oteo sve pare, do zadnjeg dinara. To je moj privatni život. A kako bi se ti osjećao da sam ja tebi moralisala kad si Terezi poslao poruku? Koliko god zvučalo nerealno, Kosta će se promeniti. Da, i popravit će stvari. Dobro, ako ti tako kažeš.
A ako je sve to istina, onda bi možda mogla da mi pomoš. Pojavila se ta neka Ana i hoće sve da nas uništi. A ti kao neko ko je živeo sa nama, možda možeš da mi pomoš. Evo, gazdari se, šećer i voda, popi. Pusti to, Drino, neću, neću. Ma šta ne treba, bre, bre, vidi kako si ubledala, molim, tajde, ajde. E, Drino, neću ti ja više dolaziti. Neću, Boga mi. Kad on ne bude... Neću, Drino. Ej, vidiš da je ljut na mene, da ga ne prolazi. I voć je prepoznao i... To jeste, ali, znaš šta? Nazvaću ja tebe telefonom, pa kad on ne bude Drino, tu, mi ćemo da se... O, Drino, neću više dolaziti. Ej, bre, meni je najvažnije da ti i Brka ne ostanete bez posla. Neću, bre, još neko da strada zbog mene. A i ovo što sam se nadala, nema ni od toga više ništa, mislim. Sve sam mislila, ljutit će se, omekšat će, ali majok. Nego ti da dođeš kod mene. Ozbiljno ti kažem, nemoj da te nema. Hoću. E. Eto, slušaj me ovo. Kod mene nikad nisi bila rob. Nemoj ni kod njega. Zapamti to. I ovo... Ma, Maro, moja Maro. I da dođeš. Hoću. Život je ponekad težak, čak i kad smo pronašli osnovne izvore sreće, ljubavi i nade u njemu. I ne plače Drina samo zbog Mare i nepravde, već i zbog Brke kome prvi put, otkako se zaista zbližili, ne veruje. Gdje si, gazda? Ti, bre, kupaš. Šta je, tražiš pare? Boga mi se ti valjaš po parama, jel de? Pun pansion. Ima liko života da spava u ovom pansionu. Kakve pare, moje Brke? Samo familija spava. A ja ti, Boga mi, donio ovo fino plavo. Nemoj, molim te. Moram ljubo. Nemoj, ljubim te. Pa moram, ljubo životem, pa posao je posao, brate. Vidi, kaži, nisam ga našao, nema ga nigde. Zajebavam te, molam, ljubo, koji ti je? Pročito sam, piše da je splatio dug sve u redu. Šta, hoćeš da me šlog da me udara? Doći. Iđe, pa ja. Kako je u kući? Je li udobno u Banovoj sobi ili se prešli u moju? Izvim, goco života ti. Mislim, sramota me, baš me sramota. Ali vjerujem, ja sam tamo prešao sam zbog Drine. Mm. Majke, pa i džabe je soba, brate, glupa mi da plaća. Da, jest. Pa najlakše je preko tuđe nesreće naći svoju sreću. Nije. Da, jest. Nije, goco, majke. Čekaj, života ti. Pusti, goco. Ljuta. Ali zna ona da ti nisi kriv. Dobro. Odaj, ovo. Brko, ću da te pitam nešto. Treba mi tvoja pomoć. Hoću da se nađem sa mojim sinom. A ne smije niko da zna. Ni on, ni Mara, ni Zora. Jel možeš to da mi središ? Mogu, ljubo, za tebe. Završit ćemo to. Nekad. Hajde. Smiri se, to je samo jedan pregled. Pa pregled ko pregled, ko svake godine. Šta hoćeš ti izdajice? Izvini, Vanja, ali ovo je moja soba. Šta ti, što si ti tako fina? Jelo, ali pravo si ti za ovaj pregled, pregled ko pregled, ko što ide svake godine, pa jel da? Šta ćeš ti ovdje? Šta ga pregledaš tako? Jelo, ostavi nas.
je umor. Nije, nije, nije. Nema pregleda. Nema ni terapije. Laž. Gotovo je. Laž. Nema šanse. Lažeš, lažeš! Slušaj me, bila je u Lazarevcu kad joj je pozlilo. Već je bila u bolnici. I to mi je rekla da bih bio uz tebe. Žao mi. Vanja! Vanja! E, Jelo, treba mi hitno Vanja, imam neku ludnicu u kući. Ne! Ne, ne! Gdje si, Arebice? Šta je, hoće li nam to neki gosti pa se dalo u veliko spremanje? Koji gosti, majke, ti vidio? Kuća duhova. Ovde niti ko dolazi, niti koga viđam i svi lažu. Ma ko je to? Men tebe naljutio. Ti si me naljutio. Ti. E ne, baš ja, odjivo. Odjivo. Vidi njega, on se još zabava, prepusti me. Ma stan da te priupitan, sjećaš se ti kako smo se mi tačkali vođe na ovom krevetu. Uh-huh. A je fino bilo. Fino, fino bilo, dok nisi počeo da se tačkaš i grliš sa svima sa strane. I da lažeš. O čem ti to? I opet to kaći, majke ti. Nije nego o Zori. I onom zagrljaju iz kuhinje. Ajde sad, majčin sine, kaži. Jo, pa znala sam da nešto muljaš sa njom. Ma ne muljam, Drino, svega mi na svijetu ne muljam, živo mi sve, nego... Šta nego? Da ima tajna koju ti skrivam, eto. Znala sam da nešto kriješ i posle kažu Drina luda. Drino, nije moja tajna, nego tajna od drugoga, razumiješ? I evo, sad si me dovela da moram da ti kažem, a ne smijem, a ti me očerala ako ti ne kažem. E pa, moraš da mi kažeš. Čula sam kako ti u kuhinji rekla da morate da budete oprezni. A što si je grlio, bre, Brko, što? Zato što se uplašila. Jeste, čast mi. Ona se uplašila, ja sam je zagrlio, a ona baš nije štjela da te jarca. I nije štjela da ti pomisliš ovo što si baš pomislila. Ajde, molim te, čega se ona plaši? Bila doktor za seljake i sad se privalila ovom bogatašu. To je plašila. Trudna je, Drina. Jel s tobom? E, jes, jebaj ga sa mnom. Ja idem po selu i sijem djecu. Nemoj me zajebavati. Jao, ona njega uvatila na bebu i okolja siljačka fora, pa to Brko ni ja čak ne bi uradila. Drino, slušaj me sad dobro. Ja sam čovjek od imena i od stava. Ako su mi rekli da ne pričam, ja ne pričam. Nemoj da te guja ujela. Jes me čula? Jes me dobro čula? E tako. Bilo bi zanimljivo kad bi mogli da se kladimo koliko će vremena trebati Drini da prekrši obećanje. Ej, kako si? Biću odlično kad vi budete rekli da ste postavili sve uređaje po kući. Zašto se niko ne javlja? Zato što smo imali prepreku, Momčilo. Vi? Nemoguće. I koje vam se zvezde sad nisu poklopile? Saznao je da sam trudna. I jedva sam se izvukla. Reci nešto, molim te. Vidi, meni ovo sve počinje da liči na neku farsu. Ti uživaš sa njim, Janici je uživa sa Drinom, jedino ja ispadam ovde majmun. Šta pričaš, bre, to čoveče, šta ti je? Samo je sve komplikovano, kako ne razumeš? Razumem ja, razumem da ste vi potpuno nesposobni. Zvao me danas inspektor Gavrilo i pitao da li ste završili posao. Obećavam, završit ćemo. Imate 48 sati. Dobio je nalog za prisluškivanje, Leno. Saberi se. Ovo više nije samo naša igra. Znam. Dogovorit ću se sa Brkom i sredit ćemo sve. 48 sati. Ili se ja povlačim. Ozbiljan sam. A što si ti tražio Vanju? I gde je ona do sad? Ajde, polako, polako. Sad joj treba neko vreme da dođe sebi. Znala sam.
Znala sam, tačno sam imala neki osjećaj u stomaku da će desi nešto loše. Jelo me. Ma nemoj, molim te, neka sam i luda i neka sam sujeverna, ali ovaj osjećaj me nikad ne laže. Uvek bude nešto kad predosjetim, uvek. Dobro, polako, znam. E, Vanja. Gde je Đorđe? Otišao. Nije htjela, ali jedva sam ga ubedila da ode. Vanja, slušaj. Mi smo svi uz tebe, nisi sama. Ali moraš da pričaš sa majkom. Jelisaveta, ajde, pustimo ću s Ognjenom nešto da pričam. Ne. Jeli, Ognjene, što ovaj tvoj Bog uzima ljude koji mu ništa nisu uradili? Vanja. Ja, znaš ti koliko je život bio težak? Znaš ti koliko je život bio težak od kad je otac umro? Kako ti je to bre Bog, Ognjene? Čekaj, polako, molim. Ajde. Ajde samo polako, tebi. Nije, Bojan, sine. Jedva je zaspo, jedva. Si čula? Šta? Za lepu sobu. Banjenu majku? Šta je bilo? Nije, majčica moja. Ne znamo mi da cenimo. Kad smo živi i zdravi, kad ništa ne fali, stalno se bunimo za neke... Pa čekaj, Bojane, je li ono najgore? Jeste. Znači, vratio je se. Jeste. Jadna Banja, ozbiljno ti kažem. Ja, veruj mi, da imam para, dala bi joj sad da smesti majku u najbolju bolnicu, da. A ja ne da nemam para, sine, nego nemam ni ono više što mi je najneophodnije trenutno. Šta je bilo? Crko kamionet. Jeste. Mislim, Bože me oprosti, ljudima vidi šta se dešava. Ja kukam za kamionetom, a kako da ne kukam, sine, kad ja ne znam sad kako ću posao bez toga da nastavim. Kako ćeš? Pa nastavit ćemo posao, nemoj da brineš ništa, popravit ćemo kamionet. Ma nećemo, sine. Nećemo, veru. Ja sam ga, brate, popravljala i svi ste govorili da je za otpad i vidi i sad sam pokušala i da ti kažem nešto. E, za otpad je, ko što sam i ja. Šta pričaš, mama? Pa zaj, riješit ćemo sve kako ti ono kažeš. Dok imate mene, imat ćete i krov nad glavom i hranu. Tako bi... Oj, pino. U pravu se, a ja nekad tako prosto potonem. Šta ću? Nema, matice, nema. Pravo se. Da smo mi živi i zdravi, to je jedino važno. E, slušaj, vidi sad. Evo ti. Ajde. Šta mi daješ za to? Usmi za Ratka. Mama. E, šta mama? Kupim mu hranu, pelene, nešto. Šta ću kad nemam da mu kupim ono što može da mu ostane, onda bar da... Majčica, da ti znaš da sam davala. Ne sekiraj se, majko. Idem da vidim na šta liči. Ajde. Najljubi te, majko. Ajde. Vidiš? Naš otac je naprasno razboleo i preko noći je završio u bolnici. A mi smo htjeli da uradimo sve, a nismo mogli ništa. I dok je ležao tako u bolnici, on je imao samo jednu želju. I rekao mi je, sine, samo hoće da me odvedeš u moju rodnu kuću. Samo me odvedi iz bolnice. Hoću tamo da umrem na miru, u
svom krevetu. I vi ga niste odveli? Ja sam molio doktora da ga pusti, ali on ne, nije hteo ni da čuje. Vidiš, tad sam bio ljut na Boga. Ja isto ovako kao ti. Opet sa druge strane, da nije bilo tih doktora, tih lekova, da nije bio u bolnici, ko zna koliko bi se on mučio. Šta sam ja mogao da uredim sam sa njim? Sam na selu, šta? Zato ti, Vanja, kažem da je Bog velik. Veruj mi, veliki. A on zna sve ono što mi ne znamo. Veruj mi, Vanja. Ne mogu, Vanja. Možeš, Vanja, slušaj me. Ne mogu. Ne, slušaj me. Ti ne treba sad da trošiš vreme na tu tvoju ljutnju. Veruj. Ti samo treba da budeš tu za nju, uz nju. Da pričaš sa njom. Da čuješ sve ono što želiš da čuješ od nje, jer posle će biti kasno, veruj mi. Vanja, ti sad drugo ništa ne možeš da uradiš, ništa. Samo da budeš tu za nju. E, možeš, hoćeš i moraš. Jer mi ubeđavaš. Pa govori, šta si me zvao, šta je bilo toliko hitno, bre? Fridere, ti se treseš ko zečica pred okot. Prvo, ne kaže se pred okot. Nego kako? Nije važno, što si me zvao, bre? Znaš ono, kad smo vodili kampanju, znaš, je neki slučaj koji mi je promakao majku moja. To sam ja morao da primeti, ja ne znam kako sam sebi dozvolio da bi to promakao. Što pričaš, crne Dušane? Dušane, slušaj, ako mi sad iznikne još neka afera, ja mogu odmah da se zakopam u onoj ukletoj njivi, živ da se sahranim, jesi me razumeo? Govori, Dušane, šta klimaš glavom, ko đeram, pričaj. Nije afera, ma ja, nije. Znaš, ima tako i poštenih ljudi koji žive svoj sobstveni život, znaš, Evo, kazat ću ti. Ovako je to bilo. A ti, Boža, ste prvi i drugi na listi. On prvi, ti i drugi. Ako dobijemo 2 mesta za odbornike, ja sam mislio da ti meni to mesto prepustiš. Ja te... Šti normalno? Ali nije meni do funkcije. Nije Boga mi, meni je zbog časti. Da me dete ne pamti kao ludog spasu. Kao seosku... budalo. To je bilo onda. Sad znamo da Spasa nije otac deteta, nego Bojan. Dužni smo mu da bude odbornik. Niko se nije namučio kao on. Pa šta sad treba? Da idem da moljakam sve na listi, da daju ostavke sve dok ne dođemo do njega, je li to? Spasa se toliko govana najao i to sve zbog tebe i sam znaš. Ja znam! Da, i red je. I moraš da mu pomogneš, moraš. Neka mladi idu napred. Mladi, sve metiljavac do metiljavca. A o mom problemu sa Danicom to niko ne priča. Mogli bi, znaš, malo tu temu da otvorim. Bistrite vas, dvojica, bešte u šank. Sad će da dođu Svetozar i Kalina. Moram da se operem kod nje, mnogo sam zabrljala. Ko je Svetozar? Ma, sad ću te udaviti. Ajde u šank. Što mi imamo? Ama, ženo, luda. Ama, čekaj, pola. O, ljudi moji. Jeli, da to nije ona? Ne. A nije taj. To kad poludi, to ne znam. Skloni mi mantel. Ma, gde ćeš tu ispod? Ajde. Spaso. Nemo da mi se motaš iza leđa, nemam živac za te tvoje zezancije. Kako si gazda znao da sam tu kad me nisi ni vidio?
A ja te osjećam, a i malo se i osjećaš. Vidi ga gazda, pa postoša i užija, a? Pa nisam, pa spasa, uvijek miriše lepo. Mada umem ja da mirišem ko muškarac kad treba. Ti stvarno misliš da mene sad zanimaju te vrste razgovora, a? Dobro, gazda, ne zanimate, ali moram nešto ti ispričam. Vezano za ovog gosta, Sašu. Da, šta? On je Kaćin bivši. Jel? Da. I kaže mi ona da je on došao ovdje slučajno. Ali opet sad bih htio da me bolje upozna. I šta ja da radim sad? Šta da radiš? Da. Pa je to naš gost? Jeste. Jel ostavlja pare ovdje kod nas? Da. Jel produžio boravak? Treba, brate, da ga izvedeš, da mu pokažeš kakav je naš Sopot lep. Jeste. Vazduh, voda. A mi imamo sve, samo šta nemamo? More. More nemamo. Yes. Sopote, Sopote, niko mi te neate. Kako ne znaš? Te znaš da sve znaš. A znam, gazda, ali on je njen bivši, brate, kako ću? Ajde, nemoj da me znaš. Ti si okrenuo pola sela i te žene i devojke i muževi, svi se prave blesavi, jel' tako? Pa ono jest tako. Pa tako je. Nego lepo ti ovaj, da ga provedeš i to sve i računaj. Da ti je to od godišnjeg odmora taj jedan dan, a na slobodne dane nemoj da računaš zato što ne mogu, kako ću, mislim, pazi, Kocićeva je u mnogo teškoj situaciji. Šta je s Kocićevom? Ti ne znaš? Ne. Majka je na samrti. Ne znam kako će ona to preživjeti. Ma, batali, gazda, i te slobodne dane, sve prebaci na mene, molim te. Odradit ću sve i za nju, za dvoje ću da radi, samo da je pomognem. Dobro. Hvala ti. Na ništa. Ajde sad idi tamo, radi nešto, nemoj da mi smetaš ovdje. Da, idem. Ne, Boga si, promenila si ova mesa. Bila bi bolja da nije ovaj štrkljavi Božidar zaseo na upravničko mesto. Bože me prosti ko da se rodio s njim. Kalina ne voli Božu jer se svadi s njenom čerkom. Ali nama ništa ne fali. Pa eve, pogledaj mi stola. Ko prava tezga. Gde to ima? Je li ono meca orasimo? Jeste. Da ti podam. Ali da platim. Nema poklada. U Nemačkoj sam naučio. Kad je nešto fraj, onda je najskuplje. Dobro, ali onda dobiješ onu ispod tezge, a ne ovu izložbenu. Sad ću ja da nađem. Ajde. Znaš, Kalina, ja sam ozbiljan čovjek. Pre neki dan kod tebe je bilo nesimpatično. I kod te Dara hvalila i... Evo, bolje da me kudila. Nego što me onako hvalio. I ja sam za to da se mi pitam, da se družimo, ako odgovaramo jedan drugome, da se veselimo. Eve, Svetozare, za tebe samo 2.500. Da. Daro ti uvek u pogrešnom trenutku. Gde ti ga sad, kad vidiš ovo, ja ti dođem ko melem na rad. Svetozare? Persido! Što ti? Ja, nego šta? Pa gde si? Dozo! Ti znaš Persidu? Kako da ne? Dugo sam ja bio zaljubljen u Persidu. Samo se ona već bila udala. Ajmo brže, traljavo ti je to. Brže, brže, jače. Ja, upri bre, pa upri. Tako, ma ne valja ti to ništa. Aj ti, ako znaš bolje. Pa ja to stalno i radim. Vidi ovo, ko planinar. Taj može eventualno da se popne na nekoga, ne na nešto. Samo kad si ti rekla, ti si pro. Čekaj, stop, šta je ovo? Pa Nađa je nešto nervozna, zato što je Andrijina zla sestra Ana došla kod njih u kuću, pa ona sada mene maltretira bez razloga. Bez razloga? Dobro, aj onda reci Danici da ideš. Pa neću uopšte da je zamaran. Dani, stoj! Govori!
To je moja privatna stvar. U ovom salonu nema privatnih stvari. Ja te tužim, ja ti sudim. Govorili ću noge da ti polomim. Dekoj koce na pijama party. Ništa, ti, ej. A, bre, ma juče, povredit ćeš i nju i sebe. Sve ću vodom ću da je povredit. Ma ne, nju, Gordanu. Još uvek pati za momčilom. E, ja samo idem na jednu sedeljku, žurkicu kod svoje drugarice, pokušat ću da je malo raspoložim i da je nasmijem. Uostalom, nisi mi lično to savjetovala. Nisam vam ja kriv što ste vas dve stare i dosadne. Šta more stare, ajde, ja nađa, a što ja? Prejebavam se. Ajde. Biće posle igračke plačke. Biće, biće. Eve me, sad ću ja, izvinjavajte. Pa, sinice, ništa se nisi promenila. Da. To su, uvek si bio slatko reči. Mangupe jedan. Jeli, što ti sediš sa Danom i Kalinom? Pa znaš da je moja kuća pored Kalinjene. Mi se lepo popričamo, ona je čestita žena. Da, po površini, da. A kako to misliš? Pa mislim, ako imaš neke planove sa njom, znaš, dobro bi bilo da malo dublje zagrebeš. Ne bih volela da se razočaraš. Kalina, Persida ti otela dečka. Čuti, bre. Ko da mi ne znamo šta veštica radi, to je jasno ko dan. Nećemo od pijamotica se tereš. Sve ste presječe. Samo joj pomažeš time. A vidiš da te već gleda sablast. Izvini, veštica gleda sablast. Ti piješ. Ćuti, narod, maka ti ćuti ko Boga te molim. Pomislit će da nismo tačne u glavu. Eto, vidiš. Upravo sam ti o tome govorila. Prvo ti provjeri da li je Kalina tačna u glavu pre nego što počneš bilo šta sa njom. Proverit ću. Ta porodica je jako čudna da ti kažem. Moraš da provjeriš, inače razočarat ćeš se. Proverit ću. Saznala sam jednu tajnu. Tajnu? Ej, bre, Drino, sve moje tajne se znaju. Nema više tajne. Razvukli ih uzduž i popreko po celom selu. Šta pričaš, bre? Boga mi, ovo nisu. O čemu ti to? Zora je trudna s kostom. Ali mi da brineš ništa, ne sumnja ni u šta drugo što je jako važno. Stvarno, ne mogu više se nervirati oko stvari koje su se već desile, ali... Ali moramo da postavimo uređaje. E, ali samo ne znam kako to da izvedem, jer momčilo je rekao da imamo 48 sati, znači izlazi iz igre. Si lud, Viktor. Šta radiš, Viki? Viki, šta ti je? Viki? Gde ćeš, Viktore, bre? Ej, zajedno smo mi krivi, zajedno! Niste. Jer otac može da bude bilo ko, ali majka... Majka ne može. U tome je razlika. Da mi ispričaš kako se sve to desilo. Pusti to, Vanja. Molim te. Kako da znam kad šta treba? Pametan si ti. Ako je toliko voliš, znaćeš. A znaće i ona da ceni. Hoće, hoće. Hvala ti, bako. Pili. Gde je
ta Vanja koja treba da mi ispriča veliku istinu o mom bratu nasilniku? Nema je. Išao sam gore kod Kosta. Da mu kažem da se urazumi malo. Da mu kažem da si mu majka, da si ga rodila, da patiš, da ti je teško. Zato sam išao gore. I? Šta ti je rekao? Previše sam ja njegovih želja ispunjavala sve ove godine. Ti ako si čovek, ostavit ćeš nam kuću jer nemamo gde da živimo. A ako nisi, radi bi šta hoćeš. Šteta, moglo je i lakše. Mnogo lakše.